Uzbuđenju realiti zadruga tri ne prestaju. Imanje u Šimanovcima je prošle nedelje napustio Mlađan Jovanović, koji je ubedljivim rezultatom 95:5 izgubio duel od Anabele Atijas, a za ovonedeljnu vođu izabrao je Ninu Babić. Kao i svakog ponedeljka, vođa je biro po trčke, koji će biti njegova desna ruka ove nedelji, koji će obavljati sve poslove kojim on zada, ali i omiljenu ličnost koja će uživati privilegije. Za prvog potrčka Nina je izabrala Mensura Ajdarpašića, a kao drugog Daru Simov, zbog toga što smatra da među njima postoje varnice, kao i da može da između njih rodi ljubav. S druge strane, pojedini učesnici su je optužili da zapravo želi da očisti put i da se dočepa Mateja Matijevića, Tarinog dečka, u koga kažu da je zaljubljena. Nina je za omiljenu osobu izabrala Maju Marinković.